moraš upoznati kartu. A da, fair da pošto... Ne, to je niz tehnika. Pokaži. Odlično. A sada ti, ponovi. Do. To nije kata, to je katastrofa. Probajmo borbu. Prvo, pozdrav. Ferdo, drago. Rej! Aj, pardon, malo mi. Ma vaši geri! Ti si stvarno promašen slučaj. Pa nisam promašen, pa pogodila mi. E, koma bok. E, bok. E, ja otkud, iz Gnjezda. A iz Zmajevog Gnjezda, to je karate klub, kužiš. Kužiš. A ja za... A vrlo baha... Za kem... Daj se lepo na miru sedni i bomo se nekaj popili. Jaj, znaš kje, malo sam se, previše sam se presaugal na ovom prvom treningu. Ja. A tata, uopće ideš na te karate? Joj, stari moj, ne veli se te karate, nego taj karate. A idem zato da se mogu obraniti. Obraniti? Od koga? Od filharmoniste, už. Kaj? Neko ti je maznul album s markicama? Kaj ba, album s markicama? Nije mi maznul album s markicama, stari moj. Kaj? Točno ga već vidim. Znaš kaj, tako ću ga, ono, na pipu ću ga dobit s jednim ždralom, onako. Ždral? Kaj je to ždral? Ždral, stari moj, to ti ovaj, si gledal film Karate Kid, ne sjećaš se kak ga je mali, kak i... Kak ne kužiš koma, mali, ono, prvo i poznaš katu. I onda polako, polako moraš izvući taj zmaj. Kako me je mala puknula, kuž. Da ni zmaja ne idem napravit, kako me potegnula po bubrezima k vragu, mislim stvarno. Meni se nekad čini da taj ždral ne bu dugo poletel. Jaj, stari moj, kaj im radim, he, di si sad, Bore Li? Te da nema centralnom stanu, sam bi si drva nacepao. E, sad da vidim. Da vidim ovu malo jaču letvičicu. Čovječe, sada vidiš. Ja, što je ovo nekakva kletva. Čuvaj se, sinske ruke. Aj. Fua. Kaj je tebi, kaj si postao linđa? Da, Jura, molim te, ne kužiš ti to, kak ne kužiš, to je kung fu potes, a ovaj inače se zove skok srebrnog zmaja. Tak ide, he. A tak zmaje riče kad ovi putam. Kaj se ti uopće u to kužiš? To je inače jedan moralni i etički kodeks tih kung fu majstora. Kužiš, hoću da ti objasnim, pazi, kung fu majstori, njihovi pokreti su ti recimo kod cvjetovi trešnje u kljunu ovoga kolibrića, recimo. Aha, vidim da si dobil baš jedan lepi udarac u bulju. Hopa! E, pa vidjet ćemo ko će sad dobiti udarac u bulju za čas. Znaš? Kako šmere tuke? Ma ne bom tebe tuko, nego budem tuko onog harfistu. Harfistu? E. Kaj već? Kaj već? Pa željezo se kuje kad je vruće. Gle, stari, pa bili si jedan jedini put na tom tečaju čega, kak ti zove? Pa to je meni dovoljno, stari moj, pa ne treba mi više. Pa ću ga tak iz deveta da vidiš. A inače, sad ću ti pokazat, pa vidiš, lovim ove daščice ko čačkalice. Ajde. A zato ti urlaš tak da te... Kaj? A sam ti lepo rekel da zato urlaš tak da te cela zgrada čuje. Hey, Harry.
Svista, sad boš vidio kak ja sviram klavijature. Još vreni normalno. Kako me...